ja nisam tome pristupila kao karikaturi, niti, mislim ne kao karikaturi, jeste komedija, pa samim tim, nego ne mislim da to treba da se gleda, to je prosto duh ovog vremena, to je popularno zbog nečega, vidjet ćemo koliko će to da traje, ne osuđujem Milosinu uopšte, potpuno razumem, gledala sam sve intervjue Pevačice na YouTube, ono, dva meseca, samo sam izlazile, tako da shvatila sam da su to one super žene, profesionalci, ozbiljni, i da to samo prosto, koncept je drugačiji, ali to što one pričaju ima smisla. Mislim, uopšte, tako da sam ja ušla sa puno predrasuda u proces pravljenja lika, a onda radeći sa Cobijem, radeći sa Srđanom, radeći sa kostimom, sa devojkama koje su užasno potrude. To je sve bilo vrlo radeći sa Rašom, znači potpuno sam shvatila da je to jedna druga industrija za poštovanje pre svega, sad koji ukus ima lični, to je drugo, ali ne želim da kažem da je mila sila neka, da nešto što ne valja.